Guten Tag, liebe Schüler und Schülerinnen. Wir alle sagen gerne manchmal Nein und daher beschäftigen wir uns heute damit, wie man etwas verneinen kann. Naša današnja tema je negacija, svi mi moramo ponekad nešto i da odbijemo i hajde sada da krenemo u tome od pitanja Wie lernst du Fremdsprachen? Pa ćemo koristiti negativne oblike, na primjer Ich lerne Deutsch nicht sehr lange, naučim vrlo dugo. Ich lerne keine romanische Sprache, naučim nijedan romanski jezik. Ich kann nicht so schnell sprechen, ne mogu da govorim tako brzo. Ich spreche kein Wort Dialekt, ne govorim ni reč dijalekta. I ovdje smo sada vidjeli dva osnovna načina za negiranje, a to su nicht i kein. Krenimo prvo sa nicht. Nicht je nepromenjiva reč, utoliko je lakša i sada da vidimo kako negiramo. Možemo da negiramo rečenicu Ich habe das gesagt, ja sam to rekao, uz pomoć negacije nicht. Ich habe das nicht gesagt. Nisam to rekao, evo šta smo uradili, nicht smo stavili ovde ispred participa, nicht ide što više kao kraju rečenice, ali naravno ne možemo da ga izmestimo iza jer su predikat na drugom mestu i particip, odnosno infinitiv na kraju, zapravo ono što drži nemačku rečenicu ili oni prave rečenični okvir. Znači predikat na drugom mestu i particip, odnosno infinitiv na kraju, tako da mi ne možemo u principu da nicht prebacimo još iza. Ja to nisam to rekao. Međutim, mi možemo ovako da negiramo, možemo samo deo rečenice da negiramo. Kada smo nicht prebacili što više na kraj rečenice, mi smo negirali u stvari glagol, nisam to rekao. Međutim, mi možemo da negiramo